I pozdrav svima, igramo u bilijar. Vidjet ćemo šta i kako. Opa, hello. Ok, ovo je... šta? Piše si iz drugi države. Da, inače meni IP piše da je iz Norveške, ako je ovo Norveška? Tak, ne vidim, ili Danska. Danska ipak. A isti kurac, brate, svakako je ladno. Denmark. Sad ćemo da vidimo. Mnogo me jebe nešto, internet. To je to. Karamenet, brate, tačnije provider. Jebem ga usta. No, ja Wi-Fi. Ne, brate, samo me jebe provider. Ne znam šta je, što god da je, brate, sjebalo me, mnogo mi laga internet, ping mi, brate. A sve zaboravim, brate, da ih pozovem. Znači, brate, kaotični su. Eto, će snijemo zajedno. Će snijemo, samo ja da vidim da rešim ovaj lag, brate, pošto vidim da sam počeo bilijardu da snimam. Samo nešto da izbacim, brate. A be šta je ovo, beži, neću da pritisnem escape. Ovo je glup, očigledno ne znam da igra, brate. Ja pored laga, ono što... Znači, gdje si otišao? Okej, valjda će ubaciti, će kurac da ubaci. Jao, za malo, zakači, da je pokačilo, brate, samo ova ovdje da upadne, brate. Nema veze, sad ćemo mi da ga pobedimo, nadam se. Pogledajte vi šta ja imam od štapova, znači, nije zebancija, ni malo, ali svi su prazni. Mnogo dobra pesma, brate. Da, to samo instrumentaliraš. Pa zato što je no copyright songs. Okej, očekaj, jebika. Če odigraš nešto. Idemo, ono te vrlo je teško držati, bilo ono, još tam malo, ne on nula držati. Okej, nekako mi se namestilo loptice možda. Ajmo. Dobio sam inače nov miš. Bacit ću vam sliku tu. Šanse, neću da bacim sliku. Možda još, ne znam. Ne. To. Kojim šanom? Aha. Šta be? Ja sam gdje se na koncu. Koji gledao, kako me zajeva da sam gledao i kako se ne zajeva. Ajde, će upadne, ajde, baš mamu ti jebem, kuć jebem me. Kako mi iznerviralo, ja ne mogu da verujem. Či govno da mi nabuta. Op, za malo. Inače, u Gigatronu sam uzao miša za 700 dinara i ima 1000 DPI-a i menja boje, brate. Bukvalno svetli sve vreme dok je uključen kompjuter. I ovo na USB-u. Pa ne, brate, ne bi bio poznan. Ali ovo je mnogo dobro, brate, za 700 dinara predobar miš, brate, prezadovoljan sam. Ima 3 dugmeta koja možeš da menjaš DPI, samo što ja jedno koristim i jedno znam da koristim jebika. Stvari u tome koliko znaš da koristiš. Šta li si ti odigrao? Šta be? Wow, ne reklamiraj ga koga jebe. Ne molim te kako stalo buđemo. Opa, idemo. To je to, gledaj nameštanje i... The Boss. Sad ono upadne mi belo.
Kako je debela jebote? O moj bože, oprostite što se mi, brate, izvređao, ali previše stvarno. Okej, ljudi, to bi bilo to i vidimo se u nekom narednom klipu.